šalimo od konkurencije, aha? Vidjet ćemo mi to još. Hej, Rainbow, šta ti radiš ovdje? Trebamo bi da špijuniramo zajedno, zar ne? Jel tako? Pa trebamo bi da se sakriješ. Ne bi trebalo da budem ovdje, onda? Kupila sam ovo da zajedno vežbamo gore, onda ovo da kopam u zemlju. I ovo kao drvo. I ovo kao zec, jedan slatki kamuflaža. Brzo, dole se sakri pre nego što ti ko vidi. Dole! Treba će nam nešto za bolji pogled. Šta misliš na ovo? Šta sad? Mirišeš ko neka vanila. Ćuti, mogla bi nas uhvatiti. A pazi neko pravilo. Koje pravilo? Da budemo svi tihi? Šta to radiš? Trebalo bi zajedno da špijuniramo, ne da se glupiramo, ti to palo možda na pamet, jer ti znaš što je ćutina, kad trebaš da ćutiš! Paljba! Bežimo, bežimo!